toujours des cartes postales des Bahamas, maman. Les hommes qui passent tout le temps sont musiciens, artistes, peintres ou comédiens, souvent. Les hommes qui passent, maman. Dobar dan. Kako si, Ivana? Odlično. Ivana Hadžipopović, književnica ovde. Moja omiljena spisateljica. Moram da priznam da ponekad sam mnogo glupa da protumačim tvoje knjige, po nešto pročitam pa ne znam šta sam pročitala. Ali zaista, za tvoje knjige je zaista potrebno jedno znanje i predznanje i određena vrsta, mislim, obrazovanosti, je li tako? Ne može svak da čita tvoje knjige. Ja mislim da je ta varijanta nekog samo čitanja, a da pritom ne razumeš materiju onako kako ti razumeš dok pišeš. Mislim da je malo poteže da se to... Pa ne znam, ja bih voljela da svi mogu da čitaju moje knjige. Pa ne, ali ono što zaista hoću da kažem, nisu komercijalne, nisu ono lako čitljive, pa sad može svak da uzme ono u tramvaju, ne znam, na moru i tako. Prosto za tvoje knjige potrebno vreme, mir, tišina, koncentracija. Kažem i određeno predznanje, mislim, o nekim ljudima, o nekim gradovima, o nekim mestima o kojima ti pišeš. Tako da mislim da je to ono što je zaista, što se krasi kao intelektualku jednu koja prosto ne bavi se literaturom da bi zaradila pare, nego da bi pisala i da bi ovom gradu nešto doprinala. Da, ali bilo bi lepo i da zaradi čovjek pare, zato što ali ne smemo da kažemo. U Francuskoj, na primjer, pisci žive ipak od toga što pišu, bar do izvesne mere, a ovde to ne postoji. A dobro, mi se tešimo da to nije važno i tako ćemo se ponašati i nadalje, nema problema. Dobro, ljubičice, šta radi, jesu uvenule, nisu? Ne, ljubičice neće nikad uvenuti, pošto su ljubičice Leonarda da Vincija. Znači, ako nisu uvenule ovih 5 vekova, neće, ja mislim, ni sledećih 55. Pa, ljubičica Leonarda da Vincija je u stvari jedna rečenica Miloša Crnjanskog. Leonardo je, koja je moto tog romana, Leonardo je iz Venecije doneo ponovo ljubičica, ne kapu duždeva, što govori u suštini da je Leonardu bila važna tako poezija, a ne moć politička. Ovo je u stvari delom autobiografski roman o građenju Beograda između dva svetska rata, o tom intelektualnom, duhovnom, arhitektonskom usponu od Kasabe do Evropskog grada u kome su razne levičarske i desničarske struje bile svoje bitke. O tom gradu francuskih đaka i uticaju francuske revolucije, francuske civilizacije na moju porodicu kroz 20. vek, o tom retro glamuru sa aurom parijskog šika i šta je od tog glamura ostalo danas. To je u stvari delom dokumentaristički roman koji tretira jedan veoma zanimljiv odnos između 4 pisa posle tog Prvog svetskog rata. Ali između dva grada, Pariza i Beograda. Jeste, između dva grada, zato što je Pariz i Beograd za vreme Prvog svetskog rata spojila istorija i Gavrilo Princip, je li tako? I Beograd je posle Prvog svetskog rata svoj pogled upirao u Parizu, tu francusku civilizaciju, naročito što su naši đaci još za vreme Prvog svetskog rata išli tamo u Francusku i bili su dočekivani, emancipovani i učili su nešto što nikada do tada nisu videli. Tako da je Francuska, a te đake je vodio u stvari moj deda koji je bio poliglota i znao je francuski i inače je već bio profesor, pa su oni već 1916. u tu Francusku došli kao, u stvari da su pali s Marsa i to je za njih bilo veliko otkriće i otkrovenje i onda je to uopšte, taj duh francuski je počeo da ulazi u Srbiju, u Beograd i tako su u stvari nastao taj pojam francuskih đaka koji je bio veoma važan između dva rata. A kada je završen taj rat, je li tako, onda je nastao taj uspon i onda su u Beograd došli, mislim, pisci, 4 pisca koji nisu samo književno, već su i politički obeležili naš 20. vek. Ivo Andrić, Miloš Crnjanski, Marko Ristić
i Miroslav Krleža. Znači, Ristić je bio ovde kao rođeni Beograđanin, Krleža je dolazio rado viđen gost i njihov odnos je postao veoma zanimljiv zato što je prvo bio veoma prijateljski, a onda su između njih počele da varnice pucaju i, na primjer, Ristić i Crnjanski su od velikog prijateljstva postali veliki neprijatelji tako što ga je Ristić prvo proglasio fašistom, a posle Drugog svjetskog rata ga je čak u jednom eseju 3 mrtva pesnika živog sahranio. Kad je prestao da obožava Crnjanskog, kao što kaže Crnjanski, Marko je uvek morao nekog da obožava i nikada ništa nije napravio zaista kreativno, onda je Marko Ristić počeo da obožava Krležu. I iako je Krleža otvoreno kritikovao i omalovažavao taj nadrealizam, Marko Ristić je imao ogromno divljenje do kraja života prema Ivi Andriću, iako Ivo Andrić rekao za nadrealizam da se njemu u stvari u tom nadrealizmu ne dopada jedino ono nad i nije imao neko veliko uvažavanje za poetski rad, za poeziju Marka Ristića. Krleža i Crnjanski su bili su bili antipodi u političkom smislu. Krleža je bio komunista, a Crnjanski je bio nacionalista i onda su oni bili stalno u jednom polemičkom odnosu. Iako je, kao što je rekao Crnjanski, sva trojica, znači i Andrić i Krleža i Crnjanski su, kako je rekao Crnjanski, izašli iz istog korporana. Znači u vreme Prvog svjetskog rata oni su u stvari bili tu u Austro-Ugarskom negde okrilju. Eto, tako da je Ristić obožavao, znači, Andrića. Andrić je sa Crnjanskim imao jedan prvo veoma prijateljski, a posle do kraja života jedan uzdržan neprijateljski odnos, tako da kad je Crnjanski došao 65. godine, se vratio u Beograd, posle izvesnog vremena je napisao: sreli smo se Ivo Andrić i ja pre neki dan u Pionirskom parku, sa zaleđenim osmesima, a pozdrave smo progutali. Tako da je uopšte taj jedan odnos koji je u stvari obeležio naš kulturni i politički 20. vek bio veoma dramatičan, kao i događaj koji će doći posle tako... A dobro, Ivana, jel misliš ti recimo da danas postoje ta druženja pisaca kao nekada? Recimo, cijela tvoja knjiga u principu priča upravo o nekoj njihovoj međusobnom druženju, vole se, ne vole se, svejedno, postoji tu neki odnos između njih. Jel misliš da danas postoje takva druženja kreativna na neki način, bez obzira da li se raspravljaju, polemišu ili se vole? Jel ima toga danas? Ja mislim da danas se to nekako pretvorilo u te lobije. Pa da jedan lobi je protiv drugog lobija, odnosno da se tako prave ti neki začarani krugovi i onda kada se oforme ti lobiji, oni su imaju čvrstu strukturu i onda se međusobno unutra tako pomažu ili jedan drugom odrađuju razne poslove i tako. To tada, ja mislim, nije tako bilo, jer možda nije tako bila ni razgranata ta, da kažem, književna delatnost, ali danas već ima toliko strašno mnogo i pisaca i tako da je to stvarno samo po lobijima. A dobro, ti si živote ovih pisaca proučavala sada dok si ovo radila? To je dokumentaristički deo, znači to je sve sastavljeno iz njihovih izjava. Znači ceo jedan deo koji je veliki deo knjige. Jeste, ali recimo kako si ti, jesi kad si odlučila pišeš knjigu, uzela... Ne, to je sve izašlo tako, ne znam. To je u stvari, taj deo u stvari pokazuje epohu. Kakva je bila ta epoha u kojoj je taj Beograd imao takav uspon, u taj nadrealizam čuveni koji je negde, taj Pariz koji je jedanput postao grad u kojem... Ali u stvari, u središtu tog mog romana je jedna statua Giacomettija. Ona je nadrealistička. Ona u stvari postoji zato da bi
nekako oslikala taj tako nadrealistički period koji je veoma važan, mislim, u kulturnom smislu kod nas. I sve, i 4 junakinje, znači 4 generacije žena u tom oduhovljenih i produhovljenih u tom Beogradu, muškom, balkanskom, su sve u stvari na određen način u potrazi za tom statuom koja nestaje 49. godine u doba komunizma iz te kuće u Jaše Prodanovića 34 u profesorskoj koloniji koja je sama sagrađena na mestu gde su srpski i francuski topovi zajedno 14. i 15. branili Beograd, tako da to sve postaje. A inače, ta profesorska kolonija, to je veoma ovako zanimljiva priča. Pre nego što to kažeš, recimo, ako se ne varam, ti također pripadaš tom nekom nadrealnom duhu kad pišeš. Ti imaš taj nivo, recimo, 2 grada, pa imaš taj nivo tih preplitanja tih pisaca i onda imaš taj nivo te, recimo, Giacomettijeve skulpture koja se tu prepliče kao neka veza i kao neka radnja opet koju treba da pratiš. Je li teško graditi taj roman tako u nivoima? Kako se sad to mesite? Kako kad praviš neki kolač pa sad onda moraš u nekom trenutku to sve da sjediniš? Ja ne znam, mislim, ja pišem onako kako mi nalaže inspiracija ili inspiracija ne postoji, nego kako mi nalaže neka ideja koja mi je došla sama od sebe. I mislim, naravno da postoji, to je kao u klizanju, oni obavezni likovi, tako, koje moraš da prođeš da bi mogao uopšte da učestvuješ u nečemu. Ti obavezni likovi, to je u stvari, to su te činjenice koje moraju da postoje u romanu. Ta neka struktura, tako, ne samo istorijska, epohalna, vremenska i tako dalje, nego ona mora da postoji i u svakom, i u duhovnom i ako hoćemo i u tom arhitektonskom smislu da bi taj roman imao neko utemeljenje. Ti si u stvari krenula te profesorske kolonije. Tvoja ideja je bila da osjetiš taj deo priče, tamo su tvoji živjeli, tamo ste imali kuću. Jeste, zato što je ta profesorska kolonija nastala, to je jedan kraj u Beogradu, pored ove botaničke bašte, koji je nastao 26. godine sa tim kućama, vilama, je li tako, prvi put, jer pre toga je Beograd bio kasaba. A taj deo uopšte, to je tamo kod Cvićeve, to je bio Bulbudeski potok i to je u stvari sagrađeno. A idejni projektant tog kraja je u stvari moja baka, koja je bila arhitekta i šef urbanističkog plana Beograda, i onda je moj deda došao kod nje. Zavoda. Moj deda koji je bio profesor univerziteta, jer to je u stvari bilo napravljeno da profesor univerziteta najzad dobiju neki kraj u kojem će živeti. I onda su oni dobili, profesori su dobili kredit od hipotekarne banke i onda je on došao kod nje kao šefa, jel tako? I onda je nastala i ljubava, nastala i ta profesorska kolonija koja i dan danas izgleda isto kao tih godina kad je u stvari nastala, što je veoma u stvari zanimljivo. Naravno, malo se promenio. Tu je živalo 60-ak profesora univerziteta, između kojih Milutin Milanković, Ivan Đaja, kako se zove, još i lekari, inženjeri, razni, znači 60-ak njih. I danas u stvari maltene na svakoj kući ima i ploča koje žive od tu, da. Potreba da se napiše, naravno, ovakav roman, po cenu kažem da to nije komercijalno i da to zaista neće ti donesti neku zaradu. Jesi nekada pokušala da napišeš nešto, recimo, što je tako komercijalnije, što na neki način, neki ljubavni roman? Ja to ne bih umela i mislim ne bih, ja umem samo ovako, ali ono što je u stvari važno za ovaj roman, to je da sam ja koristila 2 poetska principa Crnjanskog. Jedan je njegov princip, on kaže non finito, a to znači nezavršeno. Da ništa što je završeno, što izgleda gotovo, nikada nije gotovo. A kao ni te ljubičice Leonarda da Vinčija, tako, koje će jednog dana krajem 19. i početkom 20. veka postati prvi aeroplani koje je Leonardo naslikao još tako toliko vekova pre toga. A u stvari taj princip sam je veoma važan i u životu Miloša Crnjanskog, zato što
je on je u stvari želeo da bude slikar i kao 15-godišnjak je precrtavao jedan autoportret Michelangela koji je za njega bio u stvari ideal, idol i tako dalje, kojem je on posvetio veliki deo svojeg emotivnog i pravog života. I on nikada ga nije završio. I kada je bilo bombardovanje 1941. u to vreme je Crnjanski bio u Rimu, taj malo stvari koje je ostalo iza njegove kuće koja je bila srušena, bio je taj autoportret. A onda, kaže, kada se vratio 65. godine iz izgnanstva u Beograd, među ono malo stvari, još manje stvari koje su ga dočekale, opet je bio taj autoportret koji nije završen. Znači, to je negde, taj neki nezavršeni, uvek se sve nastavlja, to je u stvari ta neka njegova poetska priča. A drugo što je jako važno, mislim da je to njegov sumatrizam i ja sam u stvari to što ti kažeš kako to idu ti nivoi i tako dalje. Pa to je to što on kaže da život nije vidljiv i da on uvek nešto više od literature i što on kaže život nije vidljiv i zavisi od biljaka, rumenih školjaka i zelenih trava čak na drugom kraju sveta. Šta znači? Da se stvari događaju po nekim vezama koje su potpuno sulude. On i sam kaže da je to suludo što on misli, ali tako, nema tu nekih, ništa nije niti konkretno, niti izvesno, nego je sve nešto ovako, eto to, kao i taj je, na primjer, moj roman. Tako da i tvoji romani zavise od nekih biljčica. Ako se ne varam, ja sam se nešto igra i gledala, tu su ljubičice, tu su trešnje, ono se zove trešnje, je li tako? Pa onda imaš još šta? Gde je biljčica neka u pitanju? Imam Vatra i cvet. Jeste. Vatra i cvet, to je moj prošli roman. Pa onda imam Žena s buketom. Jeste. Znaš kako sam pronašla? Pa onda imam, mislim, te eseje na koje sam jako ponosna, to je Poigravanje, to sam isto, to je poigravanje sa tim svim. Pa to je poigravanje. Mislim da je to. Koliko je teško naći naslov, recimo, Ljubičice Leonarda da Vinčija je zaista intrigantno. Jeste, teško je naći. Moram da pomenem i Milisava Savića, naravno, koji je Duruta. Pa Milisav Savić mi je, on uvek čita moje romane pre nego što ih objavim i ovoga puta mi je... I teško hvali, ali se ovde nahvalio. Ne, ovde mi je baš rekao, kaže, niko nije pisao tako o Beogradu, onom kojeg nema, naročito onom u kojem to levičarski, desničarske snage u političkom životu, da sam ih opisala baš onako kako je u stvari to i bilo. Tako da je on... A još jednoj osobi dajem da čitam moj roman uvek. To je... Pa dobro, neću da ga pominjem, isto jedno ime veoma veliko i značajno u našoj književnosti i on mi je nahvalio roman, tako da... Dobro, znam koja, ali neću nije onda da kažem. Dobro, mada to nije važno, mislim da je sam on već negde... Dobro, divna je bila promocija u Franskom kulturnom centru, naravno, bilo je divno i taj neki, što kaže Velja Pavlović, baš smo sedeli sa Ljiljom Karanović tamo pozadi kao dječići i onda ono što je bilo lepo, to je da je rekao kako Beograd je došlo. Stvarno to nije onaj Beograd kog vidiš nešto po ulici tamo da šeta, nego to su ljudi zaista oni za koje ne znaš da postoje više u ovom gradu, baš iz Protske kolonije. Nekako taj neki svet koji je zadržao nivo, koji ima interesovanje za istinsku kulturu i koji zaista to onako prati. To su obrazovani ljudi koji to razumiju. To je kao neka muzejska, kao muzejski eksponati. Upravo to, kao da si išlo u Narodni muzej. Pa jeste, tako i izgleda taj kraj u kojem je, šta je znam, Bogdan Popović, tako, pa Vladimir Ćorović. Znači, to su bila neka imena koja su pravila kulturu, nauku tog vremena, jedna koncentracija neverovatna duha na jednom jedinom mestu, tako malo je to uličica koje su i tada gotovo nijedna ulica nije promenila, samo 3 ulice su promenile ime i to, na primjer, ta Jaše Prodanovića, ona se zvala Varšavska, ali pošto je došlo onda do raskida sa
48. onda su promenili Joše Prodanović i tako. Ali to je, kad kreneš po tome, kao da si došao tako u to vreme, kao da si se vratio. Takve su i kuće, nisu nadzidane, nisu promenjene. Da, inače, i to je u stvari Beograd te 26. je Beograd koji je prvi put osvetlila moderna električna centrala koju isto moja baka projektovala. To je danas u Skenderbegove muzej nauke i tehnike i ona je za taj projekat dobila nagradu u Parizu na prvoj izložbi dizajna i arhitekture. Tako da je to sve nekako povezano. Moj deda je, na primjer, bio isto francuski đak, posle je doktorirao na Sorboni. Uopšte, u to vreme je to bila masovna pojava da se ide u Francusku, u Pariz. Ne baš masovno. Pa dobro, ali mnogo je bilo. Bilo je jako. I sada ti francuski đaci imaju svoje te neke potomke i oni, eto tako, ja sam jedna od tih i onda je tu, ja sam stalno slušala te neke priče u porodici, a i moj otac je obožavao Pariz, a nije ni teško obožavati Pariz. Inače, mi ovde u Beogradu i dalje obožavamo Pariz. Nije to da se nešto promenilo značajno, a i Pariz je, kako da kažem, ima i zašto čovjek da ga... Ima, naravno. Uvek se nađe nešto. Sad ovako, reci ti meni, koliko tvoji romani imaju veze između sebe? Jer oni svi... Pa imaju, evo sad baš je to, evo ovaj roman Ljubičice i roman Sezona trešanja u stvari tretiraju isto vreme, samo sa svim na dva različita načina. S tim što je Sezona trešanja ima baš dobila naziv po toj pesmi iz Francuske revolucije koja se tako zove. Ali on više nekako nije do te mere dokumentaristički, nije do te mere razrađene, pokazuje Beograd i Pariz, na primjer, tu koji budu čitaoci vidjet će kako je izgledao Pariz pre Prvog svetskog rata, koji je obožavao Oscar Wilde, za koga je gde je Mata Hari naga jahala kroz Buljonsku šumu, pa onaj Prvog svetskog rata, pa onda onaj Prvog svetskog rata u kome su se francuske devojke zaljubljivale u srpske vojnike, pa onda onaj posle Prvog svetskog rata, tako, Montmartre, Montparnasse, kupole u kojoj je Sava Šumanović ovekovečio svoje siluete devojaka, tako, pa i onaj posle toga, a jedan veliki deo romana se dešava u jednom hotelu danas u Parizu, koji se zove Oscar Wilde i u kojem je Oscar Wilde 1900. umro. A Beograd, također oni koji budu čitali vidjet će kako izgledao Beograd pre Prvog svetskog rata, Šalvara, Pereca, Krsmanovića, mama, onaj ruševina, ali i ovaj koji je nastao posle toga, tako. Međutim, vidjet će i kako je 80. godina Danilo Kiš također otišao u dobrovoljno džojsevsko izgnanstvo u Pariz. Pariz za koji je rekao da je on njemu duh Pariza, je njegov duh, ali da taj Pariz koji je jedna velika kuhinja ideja nema dovoljno osetljivo uvo da čuje duh njegovih učitelja, a to su Andrić, Crnjanski i Krleža. Lepo si to ispričala, sad ješ ovo da pokupuju knjige, da se ti obogatiš, da kupiš neku kuću u Parizu. Ne moram da se obogatim, ali voljela bi da što više stvarno ljudi pročita. Šalim se, naravno, za to navijam uvek i zato si ovde. Nadam se da pripremaš novi roman. Uvek. Zoran Penevski za tebe, Ponoć u njenim rukama, nešto ljubavno. Nećeš verovati. Ne pišeš to, ali moraš da pročitaš Laguna za tebe. A nemoj samo da me pokupu. Hvala ti. Vama napomene da danas u gostima bila Ivana Hadžipopović, književnica, moja slatka prijateljica. Toujours des cartes postales des Bahamas, maman. Les hommes qui passent tout le temps sont musiciens, artistes, peintres, comédiens.